Epidemiolog Branislav Tiodorović ocenio je danas da će do Uskrsa rasti broj obolelih i umrlih od koronavirusa u Srbiji, a da se od kraja aprila može očekivati blagi pad tog broja. Nalazimo se u teškoj nedelji, ali će i sledeća biti takva. Sve do Vaskrsa 19. aprila očekujemo da će rasti broj obolelih i nažalost umrlih, ali posle toga je epidemiološka prognoza da će početi da opada broj obolelih i da ćemo do kraja aprila imati blagi pad. Da bi ušli u maj, nadamo se sunčan i lep sa indeksom zračenja iznad 3, da se izborimo sa virusom, rekao je Tiodorović. On je rekao i da je sada neophodna gvozdena disciplina. Ono što građani mogu da pruže kao doprinos jeste da se pridržavaju svih mera koje su predložili država i stručni organi. Jedini način da se izborimo sa tim je da ovih 14 dana budemo disciplinovani i da shvatimo da ovo nije pitanje demokratije nego civilizacije, rekao je on. Epidemiolog je dodao da je Srbija uspela da izbegne takozvani italijanski scenario, ali da ima srpski scenario. Izbegli smo tu epidemiološku krivu, ona je krenula uzlazno, ali ima tendenciju daleko blažu nego u velikim zemljama sa većim zdravstvenim sistemima nego mi. Sada je odlučujući trenutak da svi zajedno shvatimo da moramo da se ponašamo kao što traže struka i država, a odluke države nisu suprotne onome što je tražila struka za 45 godina, mnogo toga sam prošao, ali nisam video ovakvu podršku države, rekao je Tiodorović.